Deca se raduju novim prostorijama i igračkama, a roditelji su srećni jer su liste čekanja u Šimanovcima od danas prošlost. U centru mesta otvoren je potpuno novi objekat vrtića predškolske ustanove Vlada Obradović Kamen. Nismo mogli da dočekamo da se otvori vrtić i mislim da se više nećemo vraćati danas, samo pantofne da pokupimo i krećemo od ponedeljka u novi vrtić. Vrtić poseduje veliki broj prostorija, učionica, igraonica, toaleta, kupatila, trpezarija i prostorija za stručni rad. Fondacija Novaka Đokovića je donirala deo nameštaja, igračke, didaktička sredstva i potrošni materijal u iznosu od 8 miliona dinara. Ovo je nov vrtić savremeni, poslednjoj tehnologiji što je opremljeno i opremi, didaktičkim sredstvima, sve što zadovoljava kriterijume po standardima i po novim pravilnicima što se očekuje od nas od vrtića i svega. Tako da smo sad dobili nov objekat, namenski, sa dvorištem, što nam je jako bitno i značajno i obezbeđeno za decu i za bolje uslove. Objekat je veličine 1700 metara kvadratnih i u njega je uloženo 338 miliona dinara, zahvaljujući pokrajinskoj vladi koja je izdvojila 280 miliona, dok je lokalna samouprava obezbedila zemljište, finansirala troškove projektne dokumentacije, troškove nadzora, priključka na vodovodnu, kanalizacionu, elektro i gasnu mrežu. Ovo je jedna od najvećih investicija u Pećinačkoj opštini. Mi na ovome nećemo stati. Dokle god svako dete na teritoriji opštine Pećinci ne bude imalo iste ovakve uslove, znači pred nama je još veći rad i još veća borba da svako dete naše ima iste ovakve uslove kao što sad deca iz Šimanovca imaju. Ovaj novi moderan objekt je puno veće kapaciteta nego što je bio prethodni, znači da ćemo ukinuti liste čekanja, da će sva deca moći da se upišu u modernim uslovima, da borave, da njihovi roditelji budu sigurni, da deca imaju sve ono što im treba u 21. veku. Veliki broj roditelja, ne samo iz Šimanovaca, nego i iz okolnih mesta, koji rade u obližnjim industrijskim zonama, sada će moći da ostave decu na čuvanje u idealnim uslovima za njihov rast i razvoj.